Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan događaj iz Crne Gore, tačnije sa severa Crne Gore. Desio se u okolini Rožaja i taj događaj je uznemirio kompletnu javnost ne samo severa Crne Gore, nego bogami čitavog regiona. Jer ono što se desilo je zaista strašno i prosto bih rekao jedna horor priča o kojoj ćemo večeras govoriti. Naime, 8. aprila 2019. godine neko je pozvao vatrogasnu službu grada Rožaja i rekao je da u jednoj kući na periferiji grada je vidni požar, zapravo veliki požar. Izašla je prvo jedna ekipa vatrogasne službe, a zatim su došle još dve. 3 vatrogasne službe su gasile ovaj požar koji je prijavljen u 6 časova ujutru. Kada su vatrogasci ugasili vatrenu stihiju i kada su ušli unutra inspektori protivpožarne zaštite, odmah po ulasku u spavaćoj sobi su pronašli 2 ugljenisana tela. Telo jednog muškarca, telo jedne žene. Odmah je pozvan i tužilac koji je trebao da radi uviđaj. Došli su kompletni timovi forenzičke struke, došla je policija u punom sastavu kako bi izvršili ovaj uviđaj i kako bi ustanovili kako se sve to odigralo i šta je prouzrokovalo tu vatrenu stihiju koja je odnela 2 života. Inspektori protivpožarne zaštite i policije ustanovili su da je požar podmetnut i da je neko faktički izvršio ubistvo na jedan veoma svirep način 2 ljudi. Naime, ko je zapravo bio Suljo M, koliko je godina imao i šta se sve tačno dešavalo i šta je moglo da dovede do ovakvog događaja. Suljo M je rođen 1958. godine u Rožaju. Tu je završio osnovnu i srednju školu, a kasnije odlazi na odsluženje vojnog roka. Po dolasku iz vojske, kako to biva red, krajem 70. godina, on je odmah odlučio da ne gubi vreme, već da se ženi. I to je i uradio. Oženio je Šefku K, isto iz okoline Rožaja, i sa njom je živeo dugo godina srećno u braku. Od početka 80. godina pa sve do 2011. godine. Ovo 2 ljudi izrodili su 6 dece. Šefka K je bila 6 godina mlađa od Sulje M i ona kada se udala imala je 15 godina. I faktički ceo svoj život je posvetila ovom čoveku, porodici i svemu onome što je ovu porodicu činilo srećnom. Šefka je puno radila, bila je odana i verna svom suprugu Sulji, a bogami Suljo je isto to govorio svima, da je prezadovoljan svojom ženom. A kako i ne bi, radila je oko stoke, oko domaćinstva, brinula se o 6 dece i kako je vreme prolazilo, kako su deca stasavala, ona su odlazila iz roditeljskog doma, kako bi pronašla svoju sreću u svetu. I to nije ništa neobično, to se tako dešava svuda gde neka porodica ima više dece. Deca su ofanzivnija, kako bi ja rekao, i više su zainteresovana da pronađu svoje parče hleba negde u nekom drugom kutku sveta nego tamo gdje su rođeni. Jer moram da kažem da je ova porodica, i pored toga što je bila vredna i radna, živela kao i svaka porodica sa dosta dece u veoma skromnim uslovima. Međutim, bili su srećni, bar su oni tako govorili. I ta sreća je trajala do nekog izvesnog vremena, malte ne do odlaska posljednjeg deteta iz roditeljskog doma. Po odlasku posljednjeg deteta nastaju i prvi problemi. Kako bi to neki ljudi rekli, svako vreme nosi svoje breme, ulazi neka nova tehnologija, koriste se telefoni, kompjuteri i Suljo je koristio tu novu tehnologiju, počeo je da prati dešavanja na tim društvenim mrežama, međutim njegova supruga Šefka je apsolutno bila
nezainteresovana za te stvari. Bez obzira što je rođena 1964. godine i što je u tom periodu kada se sve ovo dešava u nekim 40. godinama, ona je apsolutno nezainteresovana da otvara neki svoj Facebook profil, smatra to nešto nenormalnim, govori stalno svom suprugu Sulji da on to radi najverovatnije kako bi uspostavio kontakte recimo sa nekim slobodnim ženama i svašta nešto. Međutim, Suljo je imao neku drugu nameru. On je hteo da pronađe pre svega neke drugove iz vojske na tim društvenim mrežama, da pronađe neke svoje rođake koji žive u inostranstvu ili ko zna gde i da tako jednostavno komunicira i da se druži sa njim. Šefka ga nije baš najbolje razumela u tome, ali u svakom slučaju oni su se i dalje slagali, zidali su kuću i napravili su onako jednu normalnu kuću za to podneblje. Nisu uspeli da je sve završe jer nastale su, kažem, i prve ozbiljne svađe. 2010. godine oni su u ozbiljnim bračnim problemima i kako kasnije kaže Šefka, Suljo je nju nekoliko puta i tukao. Bar je tako Šefka to kasnije izjavila na Bjelopoljskom sudu. Međutim, ona to nije prijavljivala niti rođacima, a nažalost nije to prijavljivala ni policiji. Jer da je prijavila to policiji, pre svega u Rožaju ili u Bijelom Polju ili u Plavu, sigurno bi intervenisali ljudi koji su određeni za taj deo posla da rade u sprečavanju nasilja u porodici i najverovatnije da bi Suljo dobio neku kaznu. Međutim, Šefka se trudila da ne dođe do toga. Ali 2011. godine ti problemi su baš eskalirali i kako je kasnije Šefka rekla, dolazi do ozbiljnih problema pa i do razvoda između nje i Sulje. I svi su bili iznenađeni i zaprepašćeni, pre svega njihova deca, jer smatrali su da to nije normalno da se njihovi roditelji razvode. Savetovali su roditelje da žive i dalje zajedno, da se pomire i verovali su u tu priču. Najverovatnije da je i Šefka verovala u tu priču, jer ostala je i dalje da živi u istoj kući, a na kraju krajeva ona je pravila tu kuću zajedno sa Suljom i ako je došlo do razvoda, ona je imala pravo na pola kuće. Da li su se oni svakog dana viđali, a pretpostavljam da jesu, da li su se svađali ili vređali, to ne znam, ali najverovatnije da je bilo i takvih trenutaka. I sve je to tako išlo nekim svojim tokom. Suljo je otišao i u penziju, Šefka je i dalje radila oko kuće, čuvala je stoku i kada je Suljo postao penzioner, on se još više posvetio tim društvenim mrežama i tražio je ne samo svoje rođake, nego tražio je i srodne duše. Njegove objave su uglavnom, koliko sam ja pratio na tom njegovom Facebook profilu, neke objave koje su mu se sviđale, on bi ih šerovao i te objave su uglavnom bile ono u smislu pomozimo deci koja treba da se leče u inostranstvu, zatim prikupimo novac za siromašne i bile su neke objave koje su se odnosile na neke emocije u smislu ljubavi. Po njegovim objavama, kada bi čovek čitao to i gledao šta objavljuje, došao bi do zaključka da je ovaj čovek imao veoma nesrećnu i nesređenu emotivnu priču u životu i da je patio za neuzvraćenom ljubavlju. Kada se sve to sagleda i pročita, dođe se do zaključka kao da je Šefka čitavog njihovog tog bračnog života njega maltretirala. Na kraju krajeva oni su se razveli. Razveli su se, kao što sam rekao, 2011. godine u najboljim godinama. Šefka ima 47 godina, a Suljo 53. Najverovatnije da je Suljo imao i neke prijateljice koje su bile slobodne, odnosno koje su se razvele, da je počeo da se interesuje za tako neki život, da pronađe srodnu dušu, dok je Šefka i dalje živela, po meni, na početku 20. stoleća. Nekako je kaskala sa svojim imidžom bar jedno 100 godina. Ona je smatrala
ja moram tako da se ponašam kao što su se ponašale moja majka i moja baka, jer ja neću svojim izgledom da brukam svoju decu. To je mislila Šefka. Sada, šta su mislila deca? Najverovatnije ona su mislila o svom životu, jer kao što sam rekao, svako je otišao na svoju stranu. Najbliži Šefkin sin, koji je bio tu u Crnoj Gori, nalazio se u Ulcinju. I ona je često odlazila kod njega i posle nekog vremena bi se vratila. Žalila se ona tamo sinu na Suljino ponašanje, međutim, mladić kao mladić nije mogao tu puno da utiče. Govorio je: mama, ako imaš neki problem, nemoj se upuštati u nikakve svađe, nego jednostavno dođi kod mene i počni da živiš ovde, u Ulcinju. Dečko se već tamo iskućio, oženio, ima svoj posao, počeo je neku svoju priču. Šta se dešava sa Suljom? Suljo ide na te društvene mreže i 2018. godine imao je nekoliko tih nekih svojih baš prijateljica preko društvenih mreža sa kojima je razmenjivao onako emocije, pričao o nekim svojim problemima, one su njemu isto i onda je birao onu pravu. Sada, najverovatnije da u tom nekom njegovom kuckanju na telefonu je došlo i do toga da je naišla Šefka i da mu je prigovorila: samo juriš neke tamo frajle preko telefona, sram te bilo, imaš 100 godina, a ponašaš se kao dete. I tu je došlo do svađe i Suljo je ustao i rekao je: Šefka, više od danas neću da te vidim u kući. I izbacio ju je iz kuće. To je bio januar mesec 2019. godine i Šefka je pozvala jednog svog rođaka koji je taksista, koji ima onaj kombi za prevoz stvari. On je došao, pomogao Šefki da ona sve to spakuje i odvezao je sinu u Ulcinj. Kada je odlazila, rekla je Sulji: ostaj s Bogom, neću ti se više vraćati da te uznemiravam. I otišla je. Međutim, svašta se tu nešto pričalo. Pričalo se navodno da je u nekoj kafani neko čuo da je rekla Šefka: ma, presudit ću ja i Sulji, a i toj nekoj njegovoj pustahiji ako bude došla u moju kuću. Jer nisam se ja mučila i stvarala ovo da bi dolazila tu neka da se širi. Da li je sada ona to rekla ili ne, znate kako to ide od usta do usta, razne priče. Na kraju krajeva to nije uspeo da ustanovi ni sud da li je rekla. I šta se dešava dalje? Šefka živi kod svoga sina u Ulcinju, najverovatnije se interesuje preko nekih svojih rođaka i prijateljica šta se dešava sa Suljom, da li je on doveo neku ili ne. A Suljo, šta radi on? Suljo je našao ozbiljnu prijateljicu, bar tako je mislio, na društvenim mrežama i sve češće odlazi za Sarajevo. Kako bi je upoznao, kako bi oni tamo popili piće u nekom sarajevskom kafeu i kako bi popričali o svemu. Mnogi su se šalili na Suljin račun, govorili su: Suljo, vodi računa, nemoj kada odeš tamo za Sarajevo da te dočeka neka brkata dama koja ima bicepse i tricepse kao Tyson i da te dobro izudara. Svašta ima na tim društvenim mrežama. Nemoj da si naivan. Međutim, Sulji se ta dama jako dopala. Ona se zvala Medina, bar tako je pisalo na Facebooku, Medina M, stara 45 godina, znači rođena je 1974. godine, 16 godina je mlađa, lepa je i kada ju je video Suljo uživo, ama odlepio je odmah. Išao je on sve češće i češće za Sarajevo, ubeđivao je on Medinu da ona dođe kod njega za rožaje i sve se to dešava kada se i Medina upravo razvela od svog supruga. Imala je 2 dece iz tog braka, sve je ona to rekla Sulji. Suljo je rekao da se i on razveo još pre 8 godina od svoje supruge, da ima sa njom 6 dece, ali da su deca našla svoj život i otišla svojim putem, trbuhom za kruhom i da on trenutno u kući živi sam jer je njegova bivša supruga otišla kod sina u Ulcinj.
I to se na kraju krajeva ne dopalo, nego izazvalo je interesovanje kod Medine. Znate, žene kada se razvedu i kada pukne njihova emotivna veza, ne znam, po svaku cenu žele da nađu nekog partnera kako bi bile sa nekim i da ne budu same. I spremne su da recimo naprave i tu avanturu i da se presele iz Sarajeva za Rožaje. Da pređete iz Sarajeva za Rožaje, to vam je kao da se iz Njujorka preselite za Glenwood. Rožaje je lepo mesto, Sarajevo je metropola, ali ljubav je čudo. Ljubav ne zna ni za metropolu i kada je ljubav prava, žene su spremne na sve. Znam čak i onaj slučaj kada je jedna školovana devojka iz Sarajeva otišla da živi na Goliji i napravila je od tog čoveka pravog dasu i on je na kraju upoznao neku turistkinju i pobegao je sa njom, ovo je ostavio na Goliji. Mislim, svašta se dešava u ovom svetu, ne bi sada o tome, to je neki posebni slučaj, ali ovaj slučaj je baš interesantan. Žena koja je lepa, koja je savremena, koja je moderna, iz centra Sarajeva, seli se za Rožaje. Dolazi tamo, naravno, Suljo nije insistirao da ona iz farmerki uskoči u dimije i da odmah stavi onu šamiju oko vrata. On je želeo da se svuda pokaže sa svojom novom prijateljicom i hvalio se s njom. I to se desilo početkom aprila 2019. godine. Odmah je neko javio šefki, došla je jedna prelepa, divna dama iz Sarajeva, izgleda kao filmska glumica. I kada je to šefka čula u Ulcinju, ona je umalo pala u nesvest. Međutim, nije pala u nesvest, uzela je flašu loze i popila je duplu lozu kako bi se vratila u normalu. Kada je popila duplu lozu, sela je, pustila je, kako kaže sama, neku muziku da je malo oraspoloži, međutim, to nije pomoglo. Njoj se srušio čitav svet. Ona se osjećala bukvalno bezvrednom, jer u njenom svetu žena koja je ostavljena od muža, a posle oterana, bukvalno izbačena iz kuće, ona je bezvredna žena. I ona je možda negde tamo u dubini svog mozga gajila nadu da će možda Suljo pozvati da se vrati. Na kraju krajeva, ona je sama sebi govorila, a pred zakonom ja mislim da i jeste tako, da ona ima pravo na pola kuće, jer je ona tu kuću zajedno kućila sa svojim suprugom. Sada, nigde se ne spominje u štampi da kada su imali tu brakorazvodnu parnicu 2011. godine, da li su oni podelili kuću? Da li je Suljo nju možda isplatio i onda je izbacio iz kuće? Jer po pravilu kada dođe do razvoda, sva imovina koja je zajedno stečena deli se na ravne časti. I ja sada ne znam kako je Suljo mogao nju da izbaci iz kuće ako je nije isplatio. To je sada diskutabilno pitanje, ali ono što je ona stavila sebi kao zadatak, to je da neće ni jednoj ženi dozvoliti da se širi u njenoj kući. Bar je ona tako to pričala svojim prijateljicama. I znala je ona tačno datum kada je došla ova žena, 2. aprila 2019. godine, tada je Medina M. došla kod svoga Sulje u Rožaje, ali 3. aprila saznaje i šefka za ovaj dolazak. I sada, Suljo je srećan. Rekao je da je to žena sa kojom planira da se venča. I najverovatnije da bi se oni i venčali. I Medina je onako bila jako ljubazna, fina, ljubka, svi su je zgotivili. Svi Suljini prijatelji su rekli, pa Suljo, oženio si pravu lepoticu i pravu damu. A na kraju krajeva Medina je došla iz Sarajeva. Ima 45 godina, ima one damske manire, žena na pravom mestu. I Medina je želela u tim godinama da samo oseti ljubav. A Suljo je bio onako pravi romantik, imao je maštu, znao je
da bude baš rečit u tom svom izražavanju prema njoj, delio je komplimente, pričao je lepe stvari i verujem da se Medina zaljubila. Ono što je tražila preko društvenih mreža, to je i pronašla. Pronašla je svoju ljubav, bar je tako mislila. I na kraju krajeva rekla je sebi, Sarajevo je veliki grad, evo došla jesam u mali gradić, u Rožaje, ali i to ima svoje prednosti. To je baš romantično. Eto, uskoro će i leto, Suljo i ja ćemo se brzo organizovati kako ćemo živeti, bit će tu svašta nešto što je interesantno i lepo. I naravno, Suljo je odmah objavio preko društvenih mreža i zajedničke fotografije, hteo je da se pohvali i svojim prijateljima sa Facebooka, stizali su komplimenti sa svih strana i čestitke. Da li je to neko sve preneo i šefki, ja to ne znam, ali pretpostavljam da jeste. Šefka je bila besna i odlučila je da poseti ovaj novi par. I to je i uradila. 5 dana posle Medinine pojave u Rožajama, šefka se vraća, a da to niko ne zna. Bila je oko 3 ujutru u Rožajima, tamo je bila kod nekih napuštenih baraka, provela je par sati, a onda je otišla do benzinske pumpe, kupila je u jednom bidonu par litara benzina, kako ovde piše 2 ili 3 litra, i odlučila je da zaista poseti svog supruga i njegovu novu mladu i da im poželi dobro jutro. Ona pešice se upućuje tamo kroz neku šumu, putovala je sigurno sat, 2 do kuće svog bivšeg supruga Sulje, dolazi tamo do kuće. Pas koji je bio u dvorištu nije lajao na nju jer ju je znao. Šefka je tačno znala kako da uđe u kuću, našla je tamo neke trupce, pretpostavljam, ili ne znam šta već, jer je planirala da uđe kroz prozor koji je u kupatilu. Znala je da se taj prozor samo onako prisloni do futera, znači nikada se ne zatvara. I to se uzverala sa sve onim kanisterom, naravno, jer on joj je bio najbitniji u celoj toj priči. Ona ulazi, trudi se da bude tiha, silazi, sve vreme drži u rukama onaj bidon sa benzinom, otvara vrata kupatila i kreće da ide kroz kuću. Dolazi do spavaće sobe, svoga supruga Sulje, ulazi unutra, bio je mrak, ona je sve to onako osmotrila, najverovatnije da je ona i posmatrala usnule emotivne partnere. I da li je ona sada tim benzinom polila i njih preko kreveta, da li je polila samo one stvari okolo u spavaćoj sobi. Mislim da je ona to sve dobro natopila, jer tu je bilo puno tepiha, tu je bila i još neka fotelja, pokvasila je ona to sve benzinom i kada se spremala da izađe, upalila je upaljač i to nije ponela običan upaljač nego Zippo i isti je bacila onako na tepih, kao u filmovima. Otvorila je vrata, nije ih zatvarala, nego ih je ostavila otvorenim kako bi ulazio vazduh i kako bi vatra gorela, buktala sve više i više. I odmah je počela da beži ka izlaznim vratima. Izlazi, znači, na izlazna vrata i ostavlja i njih otvorena. I požar onda onako bukti, to se rasplamsalo, ona beži kroz onu šumu i ide u pravcu Rožaja. Neko od komšija je primetio ovu vatrenu stihiju i oko 6 sati i 15 minuta obaveštena je vatrogasna služba da u kući Sulje M je velika katastrofa, odnosno požar koji je kuću pretvorio u buktinju. Odmah je, znači, vatrogasna služba krenula, kao što sam rekao, stigla su 3 vozila iz Plava, Gusinja i Bijelog Polja, ugasili su požar, pronašli su ugljenisana tela, nažalost sada već mrtvih i zaljubljenih Sulje M i Medine M. Ovo dvoje lepih ljudi koji su se voleli na najužasniji način su napustili ovaj svet.
A šta se dešava sa Šefkom? Ona beži kroz šumu, dolazi do Rožaja i ulazi u autobus koji ide za Ulcinj. Naravno, ona je mislila da je uradila savršen zločin. Međutim, nije ni bila svesna toga da su je mnogi ljudi registrovali i videli. I kada su saznali ljudi da se desio požar u kući Sulje M, njenog bivšeg supruga, svi su odmah rekli to je uradila Šefka. I ne samo da su to rekli ljudi, to je rekla i policija. Patrola policije je došla do autobuske stanice i pitali su da li je bila Šefka. Rekli su da, bila je Šefka i kupila je autobusku kartu za Ulcinj. Odmah su javili policajci iz Rožaja svojim kolegama da presretnu autobus i da uhapse Šefku. To se i desilo na samom ulazu u Podgoricu. Policija je zaustavila autobus za Ulcinj, ušli su unutra, legitimisali sve putnike i izveli Šefku K. A onda su je sproveli za Bijelo Polje, jer Bijelo Polje je centar bezbednosti za ceo ovaj kraj, severa Crne Gore. Tamo je istražni zatvor, tamo je i sud. I istražni sudija, odnosno tužilac, je Šefki K odredio policijsko zadržavanje od 72 sata. Ona je negirala da ima bilo kakve veze sa požarom u kući njenog bivšeg supruga, a kada su je pitali a zašto si kupila benzin na benzinskoj stanici, videla je da nema kud i priznala je. Priznala je u policijskom zadržavanju da jednostavno više nije mogla da podnese, da eto neka žena koja je došla tamo iz nekog velikog grada se sada širi u njenoj kući. Tako je izjavila. A posle se branila ćutanjem. Dobila je i advokata, koga je njena porodica angažovala, odnosno njeni sinovi, i počelo je suđenje u Bijelom Polju. Tužilaštvo je tražilo da Šefka K zbog surovog dvostrukog ubistva sa umišljajem na jedan posebno svirepi način dobije doživotnu kaznu zatvora ili 40 godina kao najmanju alternativnu vremensku kaznu. I suđenje je počelo, advokati su tražili da Šefka bude izvedena i na veštačenje u ustanovu posebne namene koja je predviđena za to, kako bi utvrdili u kakvom je psihofizičkom stanju bila Šefka kada je izvršila ovo krivično delo i da li je uopšte ona uračunjiva. Veštačenje je i urađeno i veštaci su, odnosno struka je donela zaključak da je Šefka bila uračunjiva kada je izvršila ovo krivično delo i da je ona bila apsolutno svesna svega. Ono što je uradila je zaista jedna jeziva i surova priča. Ona je na suđenju tvrdila da se ona ne sjeća da je ona videla uopšte bilo kog u kući i da ona, kako kaže, jesam zapalila kuću zato što sam je ja i pravila, zajedno sa svojim bivšim suprugom. Ali ja sam bila ubeđena da u kući nema nikoga. Mislila sam da su oni negde otputovali. I kada sam posipala taj benzin, ja sam to radila u dnevnom boravku. Ne znam kako se to proširilo i na spavaću sobu. Tako je izjavila Šefka. I kaže, ja nikoga tamo nisam videla. Naravno, sudija to nije uzeo u obzir u smislu da joj je poverovao. Rekao je da ona to izmišlja, da se brani, na kraju krajeva okrivljeni i ima pravo da laže pred sudom. Posle nepunih godinu dana donešena je presuda i Šefka K je osuđena za dvostruko ubistvo na jedan svirepi način sa umišljajem. Osuđena je na 20 godina zatvora. I ona se sada nalazi na izdržavanju zatvorske kazne u KPZ Spuž, deo zatvora koji je predviđen za žene. I ja ne znam sada kako je ko shvatio Šefku na sudu, pretpostavljam na pravi način, ali meni zaista nije jasno da ona može da kaže nešto i da misli da će neko da poveruje u tu njenu izjavu, u smislu ja sam ušla
u spavaću sobu i nisam čula da tamo ima bilo kog. Tamo se nalazi njen bivši suprug, čovek koji je već u godinama, ima 61 godinu. Obično, ako je malo popio, garantujem da dosta i hrče. A možda su oboje hrkali, jer možda su bili upravo u nekom restoranu pre toga i možda su malo više popili. Pa kad su se vratili, mladenci, ajde da zalijemo sa flašom dobrog vina ovu našu priču i svašta nešto. Oni su svega 5 dana zajedno u tom novom bračnom životu koji je trebao da se stvori. Oni se vole. Možda je, da bi skupio hrabrost, sam Suljo rekao ajde da popijemo flašu vina. I uspavali su se onako baš dobro, a to se dešava znači ujutru. U 6 sati je ušla šefka kod njih. Sada meni tu nije jasno, ja to gledam sa moje tačke gledišta, ali nisu svi ljudi isti, da se razumemo. Kod mene nema šanse da ja spavam i da proleti muva, a da je ja ne čujem. Ali verujem da postoji muškarci koji se komiraju, bez obzira što su zaštitnici i spavaju, snom, ne može top da ih probudi. Ja razumem žene da one onako se opuste i zaspu pored svog emotivnog partnera, verujući da imaju apsolutnu zaštitu. Medininu priču shvatam, ali ovaj čovek baš zaspao, ko da ga je neko fosnom opalio po glavi. A ako ima tako tvrdi san, sigurno hrče. I sada njega šefka nije čula. A šta je tražila u spavačoj sobi? Jer oni su pronađeni u spavačoj sobi, a ne na tavanu ili u podrumu. I na kraju krajeva, zašto je došla da zapali kuću? Došla je sa umišljajem da izvrši dvostruko ubistvo. Iz osvete. Viši sud u Bijelom Polju ustanovio je da je šefka izvršila ovo krivično delo iz osvete i iz niskih pobuda. I šta joj je to trebalo? Ako nisu podelili tu kuću, ona je trebala da tuži Sulju i da traži svoju polovinu. Ili da joj Suljo to isplati, ili da jednostavno ona da zabranu kretanja u pola kuće i Sulji i ovoj gospođi. A na kraju krajeva trebala je da se posavetuje sa svojim advokatom, a ne da uzima stvar u svoje ruke i da glumi tamo nekog piromana. Nije joj trebala ta priča. I pre svega trebala je da se posavetuje i sa sinom. Ipak je to njegov otac. Možda će sutra njen unuk da odluči da recimo bude pilot u Crnoj Gori, da vozi helikopter u policiji ili da bude mornar, pa se radi provera iz kakve je porodice, a tamo piše baka ubila deku. Zašto je stavila šefka žig na svoju porodicu? To nije smela da uradi. I to uradila je na najmonstruozniji način. Napravila je od svoje nekada kuće krematorijum za svog bivšeg supruga i za njegovu sadašnju emotivnu partnerku. Medina je posle obdukcije koja je urađena u Podgorici preuzeta od strane svoje porodice i odvezli su je za Sarajevo gde je i sahranjena u porodičnoj grobnici. I neka bude ovo pouka svim ljudima i svim ženama da svoju ljubomoru kontrolišu. Ništa ovde nije pogrešila Medina i ovde ne treba savetovati sada u smislu žene koje postupe kao ona. Ona je tražila svog emotivnog partnera i emotivnu ljubav i verovala mu je. Nije ništa specijalno pogrešio ni Suljo, ali nije bio korektan. Dok nije rešio kompletne probleme sa svojom bivšom suprugom, nije trebao da dovodi u svoju kuću novu emotivnu partnerku. Jer je morao da zna da će ta ista žena kad tad imati nekakav problem sa šefkom. Iako ju je stvarno voleo, nije trebao da rizikuje bilo kakvu neprijatnu situaciju u kojoj bi se našla njegova voljena Medina. I na kraju krajeva, da je bio pravi laf, trebao je da je odvede u neku banju, a ne da je dovodi tamo u svoju kuću, za koju nije bio apsolutno siguran da li je
u potpunosti njegova ili tek treba da to reši sa svojom bivšom suprugom. Čak i da je kuća bila rešena, šefka bi preduzela neke radnje kako bi se osvetila svom bivšem suprugu i njegovoj emotivnoj partnerki. I da je isplaćena, jer osjećam da je ova žena bila osvetoljubiva i da nije praštala neke uvrede, kakva je recimo izbacivanje iz kuće. Ono u januaru mesecu. Znači 3 meseca pre ovog zločina. Ali, s obzirom da je ova žena rodila 6 dece, trebala je da se posavetuje sa svojom decom šta da radi, a ne da uzima stvar u svoje ruke. Mislim da ima dovoljno vremena da se kaje i neka ova njena greška bude opomena svima. Kontrolišite svoju ljubomoru i čim je osetite u sebi, znači uštinite se za uvo, za obraz i kažite Pero, Janko, Mirjana, Harisa ili već kako se zovete, Josipa, ne budite takve i ne budimo takvi. Hajde da pokušamo da se kontrolišemo radi naše porodice, radi naše dece. A na kraju krajeva, ja sam ipak mlađa, pričam znači u ime sada šefkino, ja sam ipak mlađa od mog sulje, počet ću ja da pratim svetske trendove, sredit ću se, da budem tip top, naći ću i ja nekog svog galeba sa Primorja i otići ću da obiđem svoju polovinu kuće kod mog sulje, da mu odnesem svadbene poklone i da kažem Suljo, ja došla da obiđem svoju kuću i evo da ti poželim srećan brak kao bivša supruga. To je trebala da uradi i da dođe u farmerkama, patikama i ono baš u nekom trend fazonu, da bude cool, bez obzira što ima 55 godina. Smatram da su to najlepše godine za neku osobu. Ja imam 56 godina i osjećam se kao da sam u najboljim godinama. A šta vi mislite u vezi ove priče, a ne u vezi mojih godina, napišite u svojim komentarima. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.